Čuj, dete. Istok ne otpiše, zapad ne zapišuje. Gadni vremenja za narodno tostopanstvo. A narodo treba da se prehrani. Od site strani Đorđi Sardisan. Tako je. Se snavodjame kako znajeme. A neprijatelj od podkopu je našiot natrašen neprijatelj. Imame služba koja se bori da ne zaštiti od nego, ali dobre dojden je sekoj drug što saka da surabotuje so nas na toj plan. Dodeka si je raboti svojata rabota.